Organizacija Mali veliki ljudi o mališanima sa smetnjama u razvoju sarađuju već dugi niz godina, odnosno pomažu im, ispunjavaju ih ljubavlju i pokušavaju da im ovaj život oboje nekim drugim i lepšim bojama. Sanke Deda Mraza jesu aktivnost koja traje već 13 godina. Kako će biti koncipirane ove godine, gde će sve to mališani dobiti paketiće i kako će se zabavljati u prednovogodišnjim danima, ali i posle nove godine, čućemo od naših današnjih gošći. Sa nama su Marija Petrović-Vujinović i Andreja Mihajlov. Dobrodošle. Dobrodošle. Andreja, dakle, da počnemo sa pričom o sankama Deda Mraza. Dakle, kuda će sve one proći, šta će mališani dobiti, kako ste zamislili ovu akciju ove godine? Evo ovako, sanke Deda Mraza već 13 godina uveseljavaju decu iz domova za decu smetnjama u razvoju. Ove godine obilazimo preko 2000 dece i Deda Mraz će zajedno sa Sabom Mrazicom i zajedno sa patuljcima i celom svitom obići preko 2000 mališana u domovima. Naravno, podelit će još isto toliko paketića. Naravno, nisu to samo paketići, to je novogodišnje druženje sa Deda Mrazom, igra i veselje, ono što je deci najpotrebnije. Da, pomenuli ste Baba Mrazicu, ja? Tako je, i patuljci. To je malina novina, da. Jeste, tako je, ali ništa manje se deca ne raduju. Isto tako i Deda Mraza čekaju, tako da biće sjajno i ove godine. Mi često na samom početku emisije smo pomenuli, dakle, to čuveno pitanje koje već kreće da se postavlja, a to je gde ćeš za novu godinu i očekivanje od novogodišnje večeri. Koliko se deca sa smetnjama u razvoju više možda raduju od drugih ljudi, odnosno kako oni doživljavaju novu godinu? Kakve su vaše iskustva? Hoće Marija to, je li? Da, sve jedno je. Dobro. To jeste interesantno pitanje. Svi mi razmišljamo i gde ćemo i kako ćemo i kako ćemo da provedemo. Nikad dovoljno zadovoljni, da. Tačno, tako je. A onda kada odete u dom gde ste možda jedini koji ste došli da posetite decu i gde oni zaista sa neverovatnom radošću vas dočekaju, zamislite Deda Mraza, duga brada, crveno odelo, ulazi u holove i nosi paketići i deca koja izlaze iz svojih soba i željno ga dočekuju. Paketići su deo. To je nešto što je deo, što je naravno bitno deci, drago da ih dobiju, ali ono što je mnogo bitnije jeste to druženje. Upravo što je koleginica i rekla, pored paketića, to su novogodišnje predstave, negde u određenim delovima domova, nekih zbog prosto stepena invaliditeta, neka deca nisu u mogućnosti da prisustuju predstave. Međutim, naš Deda Mraz, Baba Mrazica, ulaze u sobe i pravi jedan pravi novogodišnji spektakl. Pravu jednu novogodišnju čaroliju nosimo i to je ono što je najbitnije, to je ono što je duh Sanke Deda Mraza, gde se trudimo da nijedno dete koje živi u domu ne bude zaboravljeno, jer i sva deca, kao i sva druga deca, pa i deca sa smetnjama u razvoju, svakako imaju pravo i na ljubav i novogodišnju radost, a koju mi se trudimo da u ovim praznicima podelimo sa njima. Ne samo ovim praznicima, ali prosto ova manifestacija to nosi. Da, mali veliki ljudi su aktivni stalno. Kakva je situacija kada je u pitanju učenje od strane dece sa posebnim potrebama? Dakle, Marija, kada ste bili jednom od prošlih puta, mi smo, čini mi se, to i pominjali, ali nije zgoreć ponoviti. Dakle, koliko često mi zaboravimo zapravo koliko je nekim ljudima mnogo, mnogo teženo nama samima, a negde se žalimo na svakojake stvari. Tako je, mi smo generalno prosto načinom života navikli na neke stvari i prosto ne primećujemo druge ljude i drugu decu kojima je naše malo, njima znači puno. To upravo vreme koje provedemo deci koje žive u domovima gde retko ko odlazi znači mnogo, mnogo više od toga nego recimo haljinu koju ćemo obući za novu godinu i na koji način ćemo to dočekati. Tako da možemo mnogo da naučimo od njih. Ja to i često pričam i svi mi koji odlazimo, cijela ekipa mali veliki ljudi u domovi, kažemo da možemo mnogo da naučimo od njih. Ta pozitivna energija, taj osmeh koji mi prosto dobijemo od njih, to je nešto što je neprocenjivo. Zaista neprocenjivo i to treba prosto svako da osjeti i svako da doživi. Zaista bi drugačije gledao na život. I da se priseti toga. Malo je to teško, mislim, u trenucima kad neke stvari muče, ali bar da pokušamo jednom, dva put, tri put, da će uspeti. Andreja, možete li nam vi reći kuda će sve proći Sanke Deda Mraza? Da, naravno, evo, već ponedeljak smo u Negotinu, zatim Šabac,
To je od 21. decembra, završavamo 15. januara na severu zemlje, Subotica i Novi Sad, obilazimo ukupno 12 domova, zato i manifestacija traje ovoliko, ne može Deda Mraz se u jednom danu, da, to je preko 2000 dece, tako da... Biće zanimljivo i ove godine. Da, da. Jeste, i preko 2000 paketića, kao što smo i rekli, zaista bi se zahvalili ovom prilikom, jer mali veliki ljudi ne bi uspeli bez određenih ljudi dobre volje, firmi kao što su Victoria Group, Elixir Group, Energoprojekt i mnogi drugi, svakako im se ovom prilikom zahvaljujemo na njihovom učešću, jer svakako uz njihovu pomoć, da obezbedi tako je, Deda Mraz će stići tamo gde treba. Da. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu i hajde da se potrudimo da svi u novoj godini budemo malo bolji ljudi i to mali, veliki ljudi, da bar jednom postanemo veliki u mnogim stvarima. To jeste najbitnije što ste rekli svakako. Da. Hvala puno i puno sreće u daljem radu. Hvala vam.